Koliko je sati, profesore? Da navijem dok je vaš sat nije stao. 7:30. Uveče ili ujutro? Žuriš negde, a? Ne. Hoću da mi nešto kuca. A šta radite ovde godinama? Šta radimo? Malo se svađamo, malo obilazimo okolinu, malo kopamo po onom kamenjaru. A ponekad, kad se spusti neka tama, nalik na našu noć, posmatramo zvezde. Ja tvrdim da je zemlja negde tamo, a moj otac naravno ima suprotan kurs. E onda se sa uzdasima setimo naših milih i dragih. Sad imaju toliko i toliko godina.